A što imam kod tebe, kakvi problema? Lažiš, drugarice. Opet te isto savjetujem i ti opet radiš suprotno od onoga što ti ja kažem. Ja sam lepo imala strategiju zamišljenu što se tvog ljubavnog života tiče. To što ti mene nećeš da slušaš, to je već viša sila. Jeste. To što si ti, drugarice, navikla da jedeš govna, da paseš istu travu, doživotno, meni je stvarno žao. Jeste. Ja sam večito sama, ali zato uvek imam adekvatan savjet, smradu, smrdljivi, nezahvalni. U podnoći da si me okrenula, ja sam uvek bila aktivna i uvek sam ti odgovarala. A sad kad si svoje dupe smestila udobno, sad te boli dupe. E pa nećeš, drugarice, tako, nećeš tebično da bleneš sam u sebe. Imam ja neki problema, boga mi. Pa nisam ni ja od kamena sunce mu jebem da mu jebem. Jeste, drugarice, jeste. Jeste. Evo, radovi su u toku, dan, noć, burgijaju, udaraju, cepaju, nose, razvoze, donose, odvoze. Ja nemam sna minut. Konstantno udaraju, lupaju, ženju, žanju, žinju. Ja ću hronično da obolim. Ja ovo ne mogu psihički. Psihički, drugarica, ovo ide na nervni ba. Evo, znojim se. Kuku meni! Sva sam se usmrdela od ovih radova, drugarice. Ne mogu ni na terasu da izađem da paradiram. Ne mogu ni do prodavnice da odem iskopali mi ženo. Bože, ja ne mogu iz kuće da izađem. Znaš, imam ove nove cipele, ne pa da mi na pare da gazim u njima. Znaš da nisam više od kašike podigla, nema šanse, ja uvijek naručim vozilo da dođe direkt ispred moje kuće da ja uđem. A sad moram skroz okolo da preskačem kropak od komšije pa u dvorište pa napolje, na drugu ulicu. Znaš da nisam navikla tako, drugarice, znaš. Znaš da patim od kompleksa niže vrednosti, znaš da ne volim da izlazim sada. Ima i pun kurac ljudi ispred, svi me gledaju. A ja jadnica na prozor da izađem malo da udahnem. Ja udahnula, znači malo umrla nisam. Sve neka pražinčina, drugarice, tu, evo sve, beton. Beton lupaju, drugarice, od 7 ujutro. Snađi se, drugarice, nek te dovezu ti tvoji, šta li su ti već, nek te dovezu, nek te prebace preko u dvorište moje. Dođi, drugarice, inače ću prolupati sama, jer ja ako izađe, majstori će tražiti da im ja kuvam kafu, a ja konobarica nisam, drugarice. Dolazi, drugarice, da me spaseš. Ajde.